Odlučila sam da želim neku tortu. Da li su svi spremni? Zak, vidim da si spreman samo da pojedeš sve. Bolje kreni da spremaš tortu. Hajde. Ja ću spremiti za svoju omiljenu unuku čokoladnu tortu. Znam da ona mnogo voli Kit Kat. Ema mi stalno traži da ga kupim. To je to. Ostalo je samo da vežem tortu lepom trakom. Šefe, kako ti se čini? To je neka glupost. Moja torta će biti bolja. Jo, ova krema je tako nežna i mekana. Poređat ću sve kore jedna na drugu. Odlično. Sad ću preseći tortu na pola i staviti ovako. Ostalo je samo da napravim dugu, oblake i slatku njušku. Da, gotovo. Ne mrdajte, napravio sam kulu od marshmallova. Ups, pala je. Dobro, krenut ću iz početka. Ukusno. Sad ću staviti marshmallow na tortu i dodati sestrine omiljene žele bombone. I posljednji dodir su žele srca. Sestra mora znati da je jako volim. O, kakva zanimljiva tortica. I ova izgleda jako lepo. O, i ova je preslatka. Treba je brže probati. Ukusno. Sviđa mi se. Prvi put jedem oblake. Stavljam milion lajkova. Je li ovo čokoladna torta? Treba je brže probati. Mnogo volim čokoladu. Tu je moj omiljeni Kit Kat, super. A šta je ovdje? Ovdje su moje omiljene žele bombone. Sad ću da probam. Sviđa mi se. Dakle, pobedila je torta šefa. Čestitam. Šefe, čestitam. Idemo dalje. Sad mi se jede čips. Krenite. Počinjemo. Bako, hoćeš mi pokazati kako treba čistiti krompir? Nema problema. Uzimaš ovo i čistiš. To je lako. Zatim moraš tanko iseći krompir na kolutove i staviti ga u vruće ulje. A zatim sačekati da se isprži. O, to uopšte nije teško. Sad ću očistiti krompir. Zatim ga iseći. Nož mi više ne treba, ali treba ulje. Sipam ga u tiganj. Odlično, ubacujem krompir. O ne, ulje me napada. Moram se braniti. Jao, bako, šta ti je? Je li sve u redu? Sad ću vam pokazati kako se pravi čips. Krompir mi ne treba. Koristit ću tortilju mjesto njega. Iseći ću tortilju na troglove. Želim da spremim pravi načos. To je mnogo ukusnije od čipsa, jel da? Sada sipam ulje i pržim tortilju. A sad ću spremiti sos guacamole. Treba će mi avokado. Izgnjeći ću ga viljuškom. Zatim ću staviti sos na načos i dodati paradajz. Gotovo. Ostao je posljednji korak. Timijan. Na zdravlje. Dakle, gdje sam stala? Tačno, timijan i limun. Gotovo. Šta se to seća? O ne, moj čips gori. Ne vidim ništa od ovog dima. O ne, moj jelo je uništeno. Sad je to samo ugalj. Ok, morat ću da poslužim sestru sa tim. Probaj, mala. Sva jela mirišu ekstra. Osim ovog. Zašto je čips crn? Uj, ne, to neću jesti. A šta je ovdje? Oho, koliko čipsa. Dok će mi biti dovoljno za ceo crtan. Veoma ukusno. Ne mogu stati. Wow, a šta je ovdje? Šef je spremio nešto zanimljivo. Izgleda čudno, ali probat ću. Uj, ne sviđa mi se. Baka je pobedila. Pije mi se kakao. Hoćete moći da ga skuvate? Hajde, verujem u vas. Dogovoreno. To je lako. Treba samo sipati malo mlijeka u šerpu, dodati kakao, skuvati i sipati to sve u lijepu šolju. Da, to sam ja. Dakle, sipam kakao. Još malo. Savršen ukus. Šefe, hoćeš da probaš? Pa ne moraš. Ja ću spremiti mnogo bolje. Napravit ću neobičan kakao, već kakao bombu. Samo treba rastopiti čokoladu i sipati okrugli kalup. Unutra ću sipati marshmallow i kakao. Odlično. Sad se može dodati mlijeko. I ja ću spremiti dobar kakao. Samo treba otvoriti mlijeko. O ne.
Sav sam mokar. Kakav užas. Dobro, sad ću se obrisati i nastaviti. Dakle, gdje sam stao? Tačno, mleko. Treba ga zagrejati i dodati plave stive boje. Odlično. Mleko je postalo plavo, pogledajte. A sada najzabavniji deo. Umačem čašu u sirup, a zatim u šarene konfete. Sipam u čašu plavi kakao i dodajem žutu kremu. Ostalo je ukrasiti sve to marshmallovom. Pošto su svi završili, hajde da započnemo degustaciju. Želim da probam ovo. Marshmallow sa kremom. O, da, baš mi se sviđa. Cool, hvala, brate. Oh. A šta je ovdje? O, to mi je baka spremila. To uopšte nije ono što sam htjela. Oh. A šta je ovo? Dakle, moram staviti kuglu u vruće mlijeko. I šta će se dogoditi? Jao, otopila se. A moram probati to. O, da, ukusno. Oh. A treba razmisliti. A kakao, brate, ipak najbolji. Što, pobedio sam, konačno. A sad mi spremite pastu. Šef je spremna, a baka također i brat zna šta treba raditi. Prvi put ću spremati pastu. Što su špagete tako dugačke? A, bako, sad shvatam. I ne zaboravi da miješaš to sve kašikom. A moje špagete su se već skuvale. Zak, ako stvarno želiš da naučiš da kuvaš, onda prati mene. Ja ne koristim kupovne špagete. Sama ih pravim. To nije teško, samo treba brašno i jaje. Zatim ću obojiti testo u crno, da bi se moje jelo razlikovalo od ostalih. Umesila sam testo, a sad ga treba iseći na tanke trake. O da, odlično mi ide. Mogu ih staviti da se kuvaju. A sad ću spremiti hobotnicu. Najbolje paste su uvek sa morskim plodovima. Hobotnicu ću staviti odozgo, ovako. A bako, a šta ti radiš? A šta nije u redu? A pravim pastu sa kečapom. To je baš ukusno. Bako, mirno, sve pod kontrolom. Dobro, zaboravit ću na ove špagete. Bolje da spremim instant rezanci. Sipam kipuću vodu i to je to. Gotovo. Wow, kako cool. A šta je to? Hobotnica? Fuj. Mrzim morske plodove. Gadno. O, a to je nešto lijepo. Sad ću probati. Sviđa mi se. Svaka čast, bako. A šta je ovo? Sviđa mi se. Ali, a zašto je tako ljuto? Ali ja volim ljuto. Tako da biram pastu brata najlepše. Wow, mi smo u novom izazovu. Ja ću biti prva. Zanima me šta je u mom sefu. O, imam lepu pastu. Toliko sam gladna, jedva čekam da je probam. Super. Ukus je ekstra. Baš mi se sviđa. Ovo je veoma ukusno, drugari. Što je? Ova pasta je toliko ukusna. Oduševljena sam. Želim da je umotamo ko šta piće da bude brže i lepše. Šta ona radi? Fantastično. Tako sam se najela. Hajde, sada vi. Onda sam ja sljedeći. Nadam se da ću imati sreće kao Suzy. O ne, ovo je Tabasco. Najljutiji sos na svetu. Jadan Mike, verujemo u tebe. Hvala, devojke. Sa vašom podrškom lakše mi je. Ali moj jezik, mislim da će izgoreti. Jao, dajte mi hitno vode, odmah. Još minut i ostaću bez jezika. Suzy, u pomoć. Izvini, ja nemam ništa. Mike, rado bih ti pomogla, ali nemam ništa. Otvori se. To je odlična ideja. O, čarobna kugla. Pitam se kako radi. O ne, moja ruka se smrznula i pretvorila se u led. Ne mogu da je otkinem od kugle. Ups. O ne, kako hladno. Kakvo olakšanje. Suzy, jesi li u redu? Smrzla se. Emma, probudi se. To je užasno. Ali nema veze, znam šta će ih otopiti. Vreme je da upotrebim svoj vatreni sos.
Jao, toliko peče. Ne bojte se, devojke, spasit ću vas. Sad čekajte još malo. Živa sam. Hvala, Mike. Evo drži, ova voda će ugasiti tvoj požar. O, sad mi je mnogo lakše. Hvala, Suzy. Da li smem da počnem? Hajde, Mike. Jao, dobio sam luk. O ne, Mike opet nije imao sreće. Da li neko želi da se zameni sa mnom? Dobro, zamislit ću da jedem sočnu slatku jabuku. O ne, to uopšte ne pomaže. To je smiješno. Hajde, lepotane. O, samo zbog tebe, Suzy. De, ovo je odvratno. Da li će ovaj luk ikada nestati? Već me grlo peče od njega. Jao, to je baš tužno. Čak ne znam da li mi suze idu zbog luka ili zbog stalne nesreće. Jao, fuj. Joj, nije mi dobro. Ups. Fuj, Mike, baš smrdiš. Ugušit ću se. Izvini, ali moram da ti zalepim usta. Drugog izbora nemam. Izvinite, devojke, nisam htjela. Zanima me šta je u ovom sefu. Wow, ovo je prelepo. Samo pogledajte ovu tortu. Blago tebi. Šta je? Daj nama, molim te. Sanjajte, sama ću pojesti ovu prelepu tortu. Jedan pogled na nju već izaziva apetit. Jednostavno obožavam jednoroge. Ovo je najukusnija torta koju sam ikada probala. Jao, divno. Blago meni. Nadam se da ću ja imati sreće. O, kako zanimljivo. Ovaj zlatni prah je tako lep. Ne mogu skinuti pogled. Jao, apči! Nešto mi se tako spava. O, Emma, šta ti je? Izgleda da je ovaj čarobni prah uspavao. Emma, probudi se. Hajde, ustaj. Šta da radimo? Tačno, znam šta će je probuditi. Jao, kakav užasan miris. Da li si to ponovo ti, Mike? Šta se dogodilo? Ovaj čarobni prah te uspavao. Sad je sve jasno. Hvala što si me probudio. Pogledaj, ona i dalje jede svoju tortu, a nama ne daje. Da li misliš isto što ja? Imam ružu. Hajde da je pospemo ovim čarobnim prahom i poklonimo Suzy. Da, to je sjajna ideja. Hajde. Hej, Suzy. Ovo je za tebe. A za mene? O, hvala ti, Mike. To je tako lepo od tebe. Kakav divan miris. Jao, kako mi se spava. To, sad je ova torta naša. Prijatno nam. Koliko je ovo ukusno. Ekstra. Da, to je super. A mogu li ja prva? Hajde. Hvala. One, dobila sam kiseli limun. Uopšte ne želim da ga jedem. Šta da se radi, Emma? Užas. Dobro, probat ću. Joj, fuj, tako kiselo. Emma, ti izgledaš smiješno. Neću više da ga jedem, nema šanse. Sad ti, Mike. Dobro, da vidimo. Oho! Počasti nas. Hej, devojke, nisam ga ni sam probao, a vi mi već tražite. O, tu su i bombone. Ekstra. Pa ti si Cicija? U redu, onda ću ja otvoriti svoj sef. Dobila sam neki medaljon. To je cool. Ali šta da radim s njim? Ne razumijem. Šta je ovo? To je sat. Ali svakako ne može da se jede. Šta će biti ako pritisnem ovo dugme? Čudno, ne osjećam ništa. Hej, drugari, šta vam je? Wow, zaustavila sam vreme i mogu raditi šta god želim. Kakav ukusan koktel je Mike dobio. Super. Veoma mi se sviđa. O, i ovu bombonu sam baš htjela da probam. Super. O, tu je čak i Skittles. Izvini, Mike, ali ništa ti neće ostaviti. To je
bilo super. A sad ćemo vidjeti šta ima zanimljivo kod Eme. Hej, drugarice, hoćeš malo limunovog soka, a? To će biti jako smiješno. Sad ću pokrenuti vreme, ali prvo ću malo našminkati Majka. Od uvek sam htjela ovo da uradim. O da, sad je pravi lepotan. Vreme kreće. Ja, gdje je moj koktel? Gdje je nestao? Šta? Ema je pojela limun? Šta je bilo? To je jako smešno.